Ja sam bio mladi adolescent, hteo sam da budem blizu devojčica, pa sam i ja krenuo se bavim disco danceom. Čak si toliko otišao daleko da sam čak bio i jugoslovenski prvak u disco dansu, u Jugoslaviji. Onda sam vidio ekipu koja radi neke super pokrete koje nisam vidio do tad. Prirodno posle prešao sa ženske ekipu na mušku ekipu. Ja kad sam krenuo, mi nismo imali ni izvor informacije, imali smo dial-up internet, pa ti čekaš ceo dan da odgledaš klip od minut. Ceo dan cela ekipa sedi ovako i gleda onu crticu, mada nije ni to bilo loše jer nekad smo morali da putujemo. Ja sam nekad putovao bilo gde, jurio, samo da vidim rekere, da naučim neki korak. U to vreme recimo da je bilo toplije i iskrenije zato što ono što je najbitnije u kulturi je kontakt sa ljudima. Da li imaš neke putovanje koje je stvarno pravio veliki utisak na sebe? Da, to je bilo 2009. To je festival hip-hop kulture, zove se Jam On It u Bugarskoj. Bio je u Smoljenu, to je jedno malo selo u Bugarskoj na planini gde se skupilo preko 3-4 hiljade plesača i gde su dolazili pioniri brejka. Sećam se kada sam se vratio odatle, rekao sam to je to, to sam ja. Ovo što sam vidio i doživeo, to ja jesam, tu sam se skroz našao.